Pora steriliteta, ali i činjenica da u 10% od 100 slučajeva još uvek nije moguće utvrditi njegov stvarni uzrok, u sve većoj meri skreće pažnju na povezanost emocionalnog stanja i plodnosti. Radi se o negativnim osjećanjima. To su u stvari dubinska osjećanja koja se tiču depresije, anksioznosti i stresa. Takozvani psihogeni sterilitet iskazuje se kao nemogućnost začeća prirodnim putem, ali i u procesu van telesne oplodnje, I to čak i u slučajima u kojima deluje da su ostvareni svi preduslovi za trudnoću. Ja sam bila jedan od onih slučajeva kada je sve u redu, dovoljno jajnih ćelija, dovoljno embriona, sve u redu, sve ono što je do samih ljekara, do tima ljekara je bilo korektno urađeno, a opet embrion se nije implantirao. Tragajući za odgovorom šta je uzrok izostanka za čeće u ovim situacijama, stručnici su utvrdili veze psihološkog stanja žena i sa ishodom van telesne oplodnje. U toku naše studije... Apsolutno smo potvrdili povezanost između imunoloških promjena na nivou jajnika i same materice sa tim kako se žena osjeća. Ispitivanja su rađena metodom vantelesna oplodnja emocionalnog modela korišćenjem upitnika koji se zove skala distresa. Upitnik ne sadrži pitanja koja se tiču privatnosti, već utvrđuju emocionalno stanje u ključnim fazama procesa vantelesne oplodnje, Upitnik se popunjava online, podaci su zaštićeni i slivaju su u centralnu bazu. Rezultati pokazuju da nivo stresa u odnosu na fazu van telesna uplodnja u različitom stepenu utiče na ishod. U fazi stimulacije jajnika, koja je posebno izazovna za biološku spremnost organizma kod žene, pokazano da ukoliko se anksioznost poveća za jednu mernu jedinicu, šansa da žena zatrudnije je 33% manja u fazi vađenja jajnih ćelija, stres preuzima značajnu diagnostičku ulogu. Te ukoliko nivo stresa poraste za jednu mernu jedinicu, šansa da žena zatrudni je 17% manja. Praćenje nivoa stresa uz pomoć metode van telesna oplodnja emocionalnog modela omogućava i lekarima i pacijentu da odluče da li treba uraditi embriotransfer ili je bolje zabrznuti embrione do povoljnijeg momenta. Kod mene na dan embrio transfera su bile neviđene emocije i bilo je ovde na klinici smo imali moment da pustimo TV i da se tako spremimo dok dođu, dok donesu embrione i sve to. Šla bio je prilog na televizoru o Central Parku i kako tamo slikaju sve. I sa doktorkom zajedno smo pričali i kako bi to bilo sjajna stvar da se izborimo sa tim nivom stresa. Toliko mi je značio taj pristup. Razgovaraš sa samim sobom u tom momentu, suočen sa svojim emocijama, sa tim da, da ti sebe spoznaš u kom si stanju i da lečiš samog sebe kroz ceo taj proces i sam taj razgovor koji je nekad značajniji od bilo kog drugog postupka i metode.